Da, lokalna samouprava dosta toga ulaže u infrastrukturu predškolske ustanove, u nabavci mobilijara, igračaka za decu, rekvizita i tako dalje, ali pre svega hteo bih ovom prilikom da se zahvalim Tigar Tajersu i gospođi Mileni Tošić na jednoj vrednoj i značajnoj donaciji našim najmlađim sugrađanima, našoj deci, to je naša budućnost. Donacija je vredna 1.000.000 dinara i ovde smo na dve površine predškolska ustanova instalirala dva igrališta za decu, za oko otprilike 500 dece iz objekta Bambi i Lane. I da kažem, po ko zna koji put Tigar Tajers je se pokazala kao društveno odgovorna firma koja misli na našu lokalnu zajednicu, na gradu u kojem posluje.